Bavite se ratarstvom, šta sejete od ratarskih kultura? Sejem uljanu repicu, pšenicu, kukuruz, suncokret i soju. I rekao bih da je svaka godina drugačija, a posebno ova, jer imamo jedan duži sušni period. Kakve su vaše prognoze, odnosno kako se to uopšte odražava sada na useve? Pa vidite, ovako stanje je generalno vrlo loše zato što imamo slabe zalihe zimske vlage. Januar, februar i mart mesec gotovo da nije ni bilo kiše, to što je bilo par litara po kvadratnom metru, da se sve sabere, nije neka količina padavina, dok smo recimo prošle godine u ovom periodu imali daleko više padavina i bolju količinu zimske vlage, tako reći, u tom nekom prolećnom periodu kad je momena za setvu, što sad nije takva situacija, iako ne bude padavina koje su najavljene, vrlo loša situacija sa usevima. I to važi za sve useve. Jeste kukuruz počeli da sejete? Jesmo, počeli smo sejemo, ali generalno i tu je neka tanka vlaga, iako je to posebno vlagu, pitanje je šta će biti, jer su temperature velike, i noćne su velike, i dnevne isto, rose nema, kako će to mlada biljka pretrpeti i ove biljke ozime kulture tipa pšenica, uljana repica, ječam i one se bore što su se ukorenile i posejane u jesenjem periodu kada je bilo idealnih uslova da sakupe neku količinu vlage. Ono što je jako važno da istaknemo ovom prilikom, a to je da ovako visoke temperature u ovom rano prolećnom periodu nisu dobre, jer nema čak ni onih oscilacija dnevnih i noćnih temperatura kada nastaje rosa, pa biljke opet koliko toliko prikupe nekakvu vlagu. Jeste, to je tako, jer nemamo tu znači akumulaciju rose da može da biljka prebrodi taj neki period bez kiše, što je i problem biljka je brzo nakupe sumu aktivnih temperatura, je pšenice neke rane sorte već počinje ovih dana da klasaju. Sad kako će se to odraziti ako bude nekih padavina, možda će se ta posljedica suše ublažiti, ali teško je to prognozirati da će biti dobro kad već sad ne miriše na dobru situaciju po pitanju pšenice, ječma i uljane repice. Ono što možemo da se nadamo, to je da će zaista kiša pasti, ali meteorolozi najavljuju jedan hladniji period sa puno kiše i to bi svakako dobro došlo. Pa jeste, mi se tome nadamo, je sad vidjet ćemo doći taj period, pa da li će tako biti ili ne, što bi rekli, vreme će pokazati svoje. Ali evo, ova vaša priča je upravo taj pokazatelj, jer mi se svi slažemo u jednom da je poljoprivredna proizvodnja fabrika pod otvorenim nebom. I zaista zavisimo od tog neba, hoće li biti kiše, neće li biti, hoće li biti suše ili ne. Jeste, svakako je to tako i svake godine mi idemo u prvi razred, znači nijedna godina nije ista i različita je i proizvodnja i vremenske prilike, neprilike. Prošle godine smo nekim delovima imali, znači, tu ekstremnu oluju gde su stradali, znači, suncokret, kukuruz, sa šta će biti ove godine, daj Bože da toga ne bude, ali tako je vreme nekako čudno da imamo te neke ekstreme. Evo, znači, u martu mesecu su već počele temperature preko 25 stepeni i to učestalo, to opet nije normalno, tako da ne znam šta da kažem. Da li ste razmišljali možda ukoliko se produži jedan ovakav period, a kao što rekao smo, bavite se ratarstvom, da možda bar jedan deo površine zamenite nekom drugom biljnom kulturom? Pa trenutno smo to nešto razmišljali ili ništa, nismo konkretno precizirali, sad vidjet ćemo šta kako da vreme pokaže svoje, šta će se desiti ili ne, mislim teško je tako na brzinu donositi tu neku odluku. Dakle, ipak se gleda neki prosek pa da se vidi još par godina. Gleda se i taj prosek, ali teško je jedna godina ako bude jako loša, sušna, prethodna bila dobra i taj prosek je neki koji nije dosta onako relevantan što bi nama odgovaralo ili teško je tu definisati i da to bude priča, da ima svoj pravi pravac i tok dešavanja stvari. Ja vam želim da ipak dođe ta kiša o kojoj smo pričali i da ipak budu dobri prinosi. Pa svakako mi se tome nadamo svi, tako da verovatno će biti od toga nešto. Daj Bože. Daj Bože.